Navršilo se 16 godina od proglašenja takozvane nezavisnosti Kosova, Ostojiću. Od tada do danas menjale su se vlasti u Beogradu i Prištini, ali odnosi dve strane, čini se, nikad nisu bili gori. Gde je Kosovo danas? Da li je moguć suživot Srba i Albanaca? Zbog čega? Na Kosovu. Zbog čega stanovnici sa te teritorije masovno napuštaju? Da li će aktualna vlast u Prištini ugroziti odnose sa svojim prirodnim partnerima Zapadom? Da li Kosovo ima evropsku perspektivu? Da li će se za Kosovo ponovo ratovati ili će diplomatija pobediti? Čedomir Jovanović i Dragoslav Bokan. Dobar da vam dan. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli. Pomaže Bog. Hoćemo li da počnemo, Ostojiću, kako ti kažeš, i ja se mogu složiti sa svetskom vešću dana, ili sa ovim, sa najavom... Pa imamo dosta vremena, ali prosto čujemo naših sagovornika šta misle o ovome što... Ajde, znači, pitaj... Navalni. Tragedija. Jedna užasna lična tragedija, porodična. Mislim, veliki poraz za rusko društvo i Putina će to skupo koštati. Jako mi žao zbog toga. Mislim da mi ne znamo puno o tom čoveku. On je za sebe voleo da kaže da je demokrata nacionalista. Nije bio nikada liberal, pa ne može to da mu bude neki teret u tom sukobu sa ruskom državom. Vratio se, mogao je da ostane na zapadu, preživeo je trovanje novičokom. Nije to aspirin koji se uzima u apoteci, to je jedan od najubojitijih otrova kojima raspolaže samo država i to je bila svojevrsna poruka ruske države svim oponentima. Umeđu vremenu ih više nema. Bio sam juče ispred ruske ambasade, vidio sam puno mladih ljudi koji ako žive rasuti po svetu, otišli su svoje zemlje, žao mi zbog svega toga. Jedno je kritikovati politiku, a drugo, ja ne mogu da budem protiv ruskog društva ili protiv tih ljudi. Bio sam šokiran kad sam to video. Pratio dosta njegovu sudbinu, tri nedelje se nije znalo gde je on. To je bio taj period kada su ga prebacivali iz zatvora nedaleko od Moskve, taj zatvor iza polarnog kruga, tamo negde na Arktiku. Ne znam sa šta da vam kažem, nema tih zvaničnih informacija i dalje. Ko zna od čega je umro u tim uslovima, on je toliko napaćen čovek bio, mlad, 47 godina, već toliko problema. Mislim da je to samo slika vremena u kojem živimo i kojeg, nažalost, naše društvo još uvek nije svesno. Bokan, pitao sam i ranije sagovornike, kada je Putin dozvolio da ode u Nemačku na lečenje od tog trovanja. I onda dok je tamo bio, najavio da ako se vrati, bit će uhapšen, jer se nije odazvao na neki sudski poziv ili da ide u zatvor. Da li je Putin tada u stvari želeo da se ne vrati? Da ostane na zapadu? Pa to što je Putin želeo da se on ne vrati i da ostane na zapadu je potpuno u suprotnosti sa svim ovim što će se dogoditi ili što se događa nakon njegove smrti. Znači, njegova smrt najmanje odgovara Vladimiru Putinu i vlasti, aktuelnoj vlasti, po bilo kom osnovu. Pre svega zato što je Navalni najpoznatija opoziciona ličnost od živih učesnika u političkom životu Rusije. Drugo što je Navalni, to se ne može nikako poreći, hrabar čovek. Mislim, i taj povratak je deo te hrabrosti i on se inatio sa zatvorskim vlastima svaki put i bio je kažnjavan najtežim kaznama, te, ne znam, 6 meseci u nekom specijalnom, nekoj samici, nije popuštao, šalio se na račun i sebe. Tako da je, u stvari, njegov poslednji čin je posmrtni. On je svojom smrću naneo najteži udarac Putinu i sadašnjoj vlasti svojom smrću. Tako da ako to postoji kao neki crnohumorni komentar, to je zaista, on je sada uradio nešto što nije uspeo da uradi još od onih izbora za gradonačelnika Moskve, pa sve nadalje. I time je on zaista pokrio i priču Avdejevki, padu Avdejevke, posle Bahmuta, prvog grada koji Rusi baš sada, ovih dana, osvajaju, i priču o Takeru Karlsonu i ovom njegovom intervju. Te obe stvari su sklonjene sada u javnosti svetskoj, to je utišane, prigušene.
To, što će kada se ubio? Ne, nego kažem da je njegova smrt, to neki put ne možeš ti da komanduješ sudbinu. Upravo je, to je sigurno udarac najjači. Znaš što, među ljudima koji polažu cveće povodom Navalnog nisu svi antiputinovci rusofobni, nego ima puno ljudi koji jednostavno njih to podsjeća na sva stradanja političkih zatvorenika u istoriji, dugoj istoriji Sovjetskog saveza i Rusije. Tako da sa te strane ne znam šta bi tu Putin ili njegova vlast mogli da dobiju njegovom smrću. Ne postoji ništa, ali to tako biva. Kada nekog zatvoriš, kada nekog zarobiš, kada ga pošalješ u dosta komplikovane uslove preživljavanja, onda time rizikuješ da možda mu se desi ovo što mu se desilo. Tako da to, zašto mu se to desilo, kako su oni mogli da dozvole, da oni su trebali da ga čuvaju više nego sebe same. Mislim, pošto je to sama suština. On je prošle godine predloženi za Nobelovu nagradu za mir. U posljednje 4 godine dobio sve moguće nagrade i to ne po prvi put, ličnosti godine i svega ostalog. I on je s te strane, a opet Nadeždin nije prihvaćen, Boris nije prihvaćen za kandidata na izborima i onda je samo jedno jedino ime i prezime Aleksej Navalni koje je izronilo i svih ostalih da bude neka vrsta protivnika. I on je sad mrtav. Kao mrtav on je jači protivnik Putinov sada kao mrtav nego što je bio kao živ. Tako da s te strane, kad je reč o njegovoj političkoj borbi, on ništa nije izgubio. On je samo sebe uzidao u nastavak te borbe protiv Putina koje je posvetio jedan veliki deo svog života. Tako da s te strane ne mislim da iko na opozicionoj sceni Ruskoj može da se poredi sa njim i po sposobnostima i po inteligenciji političkoj. On je protivnik, ali mora se priznati da je zaista neuporedivo sposobniji, hrabriji, ozbiljniji protivnik od svih ostalih. Možda baš zbog toga što je on zaista počeo kao ruski nacionalist. Čak ona vrsta ruskog nacionaliste koja bi se mogla nazvati ekstremnom desnicom, jer on ima puno primedbi na račun kavkaskih naroda, prigovarao im je to da oni rade na štetu ruskog naroda, onda je govorio o ruskom narodu na način koji bi neko mogao da nazove šovinizmom čak. I onda iz te varijante krenuo dalje. Tako da on ozbiljan igrač, ozbiljan borac. On je opoziciono delovanje imao veoma konkretno, koristeći internet, koristeći mreže, koristeći vlogove, koristeći portale. Svaki aspekt ruskog života, penzije, socijalna davanja i primanja, nepravde u društvu, ne znam, službena kola državnih, znači on je svako od tih stvari postavio na internet da možeš da se žališ i da tvoja žalba direktno ide u tužilaštvo, a ako ne odgovaraju, da se ponovi to i da ide na još viši nivo. On je to sve radio, on je napravio jedan ceo sistem borbe protiv, on sam je napravio s pomoć svojih saradnika, je napravio sistem borbe protiv aktuelne vlasti. I s te strane, i on zaista nije bio samo pojedinac, on je bio čovjek armija. Kad je reč o opoziciji, to se mora priznati, jer ako ne znamo kakvi su nam protivnici ili ljudi koji se ne slažu sa nama, ako mi ne shvatamo njihove talente, mane i vrline, kako mi možemo sa njima uopšte da se borimo i da razgovaramo sa njima? Moramo da znamo i ti talente su kod njega nepobitni. A gledao sam, on je pomenuo, Bokan je pomenuo i Avdejevku i Karlsona, ali još jedna, ajde da kažem, nepovoljna stvar po Putina, Minhenska konferencija. A u trenutku kada je 60 lidera na istom mestu. I njegova udovica. I njegova udovica. Ja gledao sam ovo. Kako misliš da će Putin da plati ovo? Zato što se, mislim, ja prvo ne, daleko toga da ga žalim. Meni je žao Rusije, žao mi je tog društva koje će stradati zbog dve vrste ludila. Jedne koja se ponaša kao da se, koja ignoriše realnost, a misli da je to Putinova osobina, a drugo je ovo uverenje da se Rusija može pobediti do poslednjeg Ukrajinca. Ili dok neka raketa ne promaši metu, pa udari u neku drugu metu, pa ko zna šta se desi. To više niko ne može da pretpostave, ali ono što znamo da je ideja uništenja Rusije ravna ideji uništenja sveta. I tu se sad svi mnogo sa tim igraju, a ne izgledaju mi previše sposobni, niti me ostavljaju utisak ljudi koji su uopšte svesni posljedica svega onog što dešava. Nije ovo od juče. Gledao sam jedan razgovor sa njim iz 2014. godine, kada su ga pozvali kao najžešćeg Putinovog kritičara, lidera onog pokreta iz 2012. godine koji je bio pokrenut zbog velikih izbornih
izbornih krađa. Kad pogledaš što se dešavalo tamo i ovdje kod nas, onda shvatite koliko je sve besmisleno. To je neuporedivo uopšte. Ali njega pita novinar za Krim, on ovako pogleda, kaže, pa Krim je uvijek bio Rusija. Znači, on je rušio Putina na korupciji, na toj oligarhiji koju su oni napravili, na beskrupuloznosti, na podatku da je najbogatiji čovjek na svetu. Sad, kako će platiti? Video sam i reportaže iz Rusije, kada rako ljudi, pa sad neki koji su potpuno za Putina kažu mnogo nam je žao. Znači, nije sad to je sve komplikovano jako, ali mislim da je najgore što je moglo da se desi, ne samo Putin, nego svima nama. Da će to dodatno suziti prostor za bilo kakav razgovor, dogovor, istisnuti razum i ako ga još opšte ima na tom globalnom planu. I pre i posle svega ta njegova divna deca i ta njegova hrabra žena. Znate šta, tuga, eto, ne znam šta da vam kažem. Ali, Ostojić, dozvoli samo jedno pitanje. Sinoć je, recimo, na jednoj televiziji, Bokan me dao mi šlagvort za ovo pitanje. Na jednoj televiziji je bio jedan analitičar, neću da imenujem ni televiziju, ni analitičara, koji je postavio pitanje ko najviše dobija smrću ovoga... Navaljnog. I onda je on krenuo sa tezom da uopšte to nije Rusija, nego da je tu Zapad. Da li je moguće da je Zapad... A jesi ti slušao što je pričao Boka? Ja sam slušao, zato i povezao sam sa ovim od sinoć. Znači, jedno vrlo interesantno mišljenje postavio čovjek. Slično Bokanovom. Pa slično Bokanovom. Prosto Bokan je to lepše ubio. Naravno da Rusija ne dobija ništa, ali to je logično pozit čitavog niza grešaka koje su pravljene. Prvo, Putin je sebi dozvolio da uđe u gotovo lični sukob sa Navalnim. On se vratio u zemlju jer nije hteo da bude disident. On nije hteo da bude Solženjicin. On je mogao da ostane i da živi i da čeka biološki sat radi za njega. Da čeka 2 godine, 5 godina, sad neću uopšte o tome da licitiram, on bi sigurno onda bio u nekoj drugoj situaciji. On to nije hteo da radi. On je bio lojalan Rusiji, lojalan svom društvu. On je bez svesti u komi prebačen u Nemačku. Nije on tražio da ide u Nemačku, nego je bez svesti u komi i to uz Putinovu saglasnost je prebačen u Nemačku, gde su urađene analize, pronađene novičok i sad tu više nema šta da se priča o tome. Jasno je šta je to. Jasno je da je to ta duboka ruska država, da ga je otrovala. Sad, ko je to radio, zašto je radio to, kad ćemo mi to saznati, da ćemo saznati. Uopšte ne želim da ulazim u te teorije, ali kad je došao sebi, kad je stao na noge, seo je u prvi avion i vratio se, sletao je u Moskvu, promenili su aerodrom na Vnukovu umjesto Šeremetjevo, tamo su ga odmah uhapsili zbog toga što je prekršio neko pravilo i nije se javio na neki sudski poziv. Iako je bilo jasno da nije... Na izdržavanje kazne se nije javio. Pa sad više ne znam, ali to je bila neka sitna kazna, osudili su ga onda, uhapsili su ga, pa su ga osudili na 2,5 godine, pa onda u međuvremenu na 19 godina zbog toga što je formirao neku ekstremnu organizaciju, kakvu ekstremnu organizaciju može formirati neko ko živi u Moskvi danas, i onda su ga pred novu godinu, nestao je na 3 nedelje, nije se znalo gde je, da bi osvanuo tamo iza polarnog kruga, ko zna gde, i evo sad, šta mu se desilo, ko zna šta mu se desilo. A da li, Bokane, isključuješ svaku mogućnost da je Zapad umešao tu prste? Pa ne, nemoguće isključiti bilo kakvu mogućnost bilo čega. Ovde je važno samo pristupiti tu trezveno čitavoj priči, ne upadati u grešku unapred pogađanja stvari o kojima mi ništa ne znamo. Ne, mi pitamo, ne upadamo u grešku. Činjenica je da je Navalni bio pre svega lojalan svojoj misiji. On ima osjećaj misije. On je bio klasičan čovek Zapada koji radi na Taster. Jeste on imao vezu sa njima, jer je na preporuku Kasparova i ekipe išao u Yale na neki kurs, ali to nije to. Suština njegovog života, kada pogledamo, je ta lojalnost njegovom konceptu. Njegov koncept je rušenje Putina preko društvene dimenzije, ne preko državne dimenzije i geopolitičke, nego preko društvene dimenzije. To je mnogo opasniji, jači udar, jer je mnogo teže bilo kom vladaru da kontroliše svoje niže službenike, koji naravno po mnogo čemu izazivaju bes naroda, revolt i sve ostalo. Tako da je on s te strane bio zaista ozbiljniji protivnik, i ono što je bitno u toj priči, to je da je on išao na sljedeću varijantu.
ja ili Putin. To je bila njegova varijanta. Ili ja ili Putin. Znači on išao direktno, to je onaj frontalni sukob u kome on došao u poziciju Mendele na čekanju. Znači Mendela na čekanju. On je došao u zatvor, u sred Rusije, pokazao da nije u fotelji, da nije u noćnim barovima, nego da je u teškim okolnostima, teškim, sigurno težim nego što većina Rusa živi danas u nekakvoj njihovoj slobodi. Znači, s te strane, on je išao u varijantu da ako strada Putin, ako on nestane, ako umre, ako se bilo šta desi, onda odjednom na sceni Rusije, gde se stalno govori ko će biti naslednik Putinov, imamo ozbiljnog igrača sa druge strane koji konkuriše za nasleđe Putinovo, posebno što ne znamo u tom trenutku kakva će biti situacija u svetu, šta će dešavati. Znači, on je išao na jedan rulet, ruski rulet. Babank. Da, ili jeste, baš to. I on je krenuo to i nije razmišljao o svojoj udobnosti. A je verovao da ga neće ubiti? On je znao da ako strada, da će biti još jači u borbi protiv Putina, izvini, nego inače. A njemu je važnije, pa svakom revolucionaru. Svakom revolucionaru. Na mojoj mreži, ta njegova rečenica je... Kad uzmemo u obzir da jedno 30 Putinovih protivnika je završilo nasilnim smrću, nasilnom smrću, to može da se, kako da kažem, izvuče jedan zaključak da se radi o čoveku koga uopšte ne interesuje to što si rekao, pokrivena Avdejka, ne znam... Poredimo se na neku ličnu planu, ali seti se... Putin nije glup. Može da se posle 16 godina, kako je bilo tada. Možda je malo, kako da kažem... A dobro, sad, to je sad neka priča komplikovana. Ti ne možeš jedan dan u Rusiji ili Srbiji da budeš na vlasti ako si glup. Jer stradaš, to je nemoguće, su vrlo komplikovane okolnosti. Njegovi protivnici stradali, pokazuje nekakav, kako ti kaže... To je Rusija, nemoj da imaš dilemu, to je Rusija. To da se gleda... Ili misliš da je Wagner nestao samo sebe? To da se gleda, ko ima najviše koriste od nečije smrti, nije nešto što mi izmišljamo večer, danas ovde ili ne znam ovih dana. Znači, to je nešto što se uvek se razgovara o tome ko ima najviše koriste od nečije smrti. To je legitiman način političke analize. Ovde sigurno da Putin nema nikakvu korist od njegove smrti, naprotiv. To je činjenica. Sve dalje. Mi ne znamo dalje u kom kontekstu, šta se tu desilo, da li je sudbina odigrala tango crnohumorni sa Putinom, ili se tu dešava nešto nama potpuno nepoznato. Ili neko iznutra pravi štetu Putinu. Neko može da bude, može neko da bude i Putinov konkurenca sa njegove strane. Ali za sve odgovore Putinu. Ali svi ga smatraju odgovornim. Jeste odgovoran što je dozvolio, što je spustio. Pa što kaže Bokan, trebali se ga čuvaju više nego sebe. Nivo borbe na toliko risku da on kao apsolutna vlast bude u sukobu sa jednim čovjekom, pa ga protera 2000 milja od Moskve iza nekog polarnog kruga, ko zna, u najgori zatvor u Rusiji. Mislim, svaki zatvor je katastrofa, ali možda da misliš kako izgleda zatvor iza polarnog kruga. Taj koji ga je savjetovao, taj mu je napravio medveđu uslugu. Taj koji mu je to savjetovao, pošto sigurno nije on sam lično odlučivo, nego tu postoje neka piramida, neki savjetnici. Ili misliš da nije mogao da niko nije mogao Solženjicija da zadrži? Njega su pustili da... Ne, njemu su održali državljanstvo i... Pustili ga da... Pa to je ruski stil. Ruski i sovjetski savez ima one filozofske brodove, dva velika broda, gde sve svoje najozbiljnije elitne protivnike, kontrarevolucionare, monarhiste, spakovao i poslao ih u inostranstvo. I time su uradili to isto što su pokušali da urade i sada sa odlaskom Navaljnog. Ali se on vratio. On se vratio kao avet i kao pretnja za Putina danas poslije. Ajmo mi na naše muke. To su ruske Putinove muke. Predlažem da čujemo recimo Čedinu priču. Samo jedno rečenicu oko Navaljnog. Navaljni je 2013. godine izjavio nešto vrlo interesantno, baš u oči svih problema sa Ukrajinom. On je rekao da je on pola-pola, Ukrajinac i Rus. Da je on polu-Ukrajinac, polu-Rus, čak da većina njegovih rođaka, to su preko majke, većina njegovih rođaka živi u Ukrajini. Tako da on s te strane bio emanacija tog pokušaja da ukrajinska i ruska priča zajedno žive u jednoj ideji, jednom čoveku. I to je isto s te strane bilo zanimljivo kod njega. Mnogo ima stvari vezanih za njega, ne možemo ovde o tome da pričamo. Oni koji poznaju naravno njegov život. Gde si bio kad je usvojena deklaracija o nezavisnosti? Na današnji dan, pre 16 godina, Čedo. Mislim da je bila subota. Dobro. Kad je ustavljena deklaracija. To je bilo neposledno posle drugog kruga predsjedničkih izbora. Oni koje je Tadić, kada je Tadić dobio 2 miliona i ne znam, 150 hiljada glasova, Toma Nikolić 2 miliona i 100. Pa je rezultat priznati u pola 10 uveče.
Da, kad je drugi put pobedio to. Jeste, da. I tad se ljudila vlada. Ja sam bio u Briselu na sastanku. Tražio sam da se odblokira proces evropske integracije. Ti znaš da je on bio blokiran zbog naše nekooperativnosti u saradnji sa Hagom, Karadžića, Mladića i stalno su preklinjali Oli Rena. Pišao si ti jednom sa mnom u Berlin kada smo išli, da im kažem, vama ljudi, koga kažnjavate tako? Ja sam im objašnjavao šta znači taj rezultat izbora iz februara meseca, koliko je Koštunica rigidan po pitanju Kosova, da prave veliku grešku što su fingirali te pregovore u Beču i sve to što su radili. Bilo očigledno da će se nešto desiti. Zadržimo se na proglašenje. I mene ta vez zatekla u Briselu. Ovde su bili, Jelena je bila sa Mihajlom i Janom ovde u Takovskoj. I onda prvo, sećam se da me pozvao Bebe, rekao mi da je sve mnogo teško i da ne dolazim. Ja sam tražio prvi avion i ispostavio se da prvi avion bio preko Pariza. Odletio sam iz Brisela za Pariz i iz Pariza u praznom avionu sleteo u Beograd. Tu me čekala policija na aerodromu. Rekla da je haos kod kuće, da tamo ne mogu da idem. Nisam dao gde ću onako s puta kako sam stigao. Govoriš o demonstrantima. Ja nisam znao šta se dešava, uopšte bio sam u avionu. Ja vam se pitao šta je, rekli su da je 5 policijskih automobila zapaljeno ispred ulaza u Takovsku, da se policija na stepenicama tukla sa, oni ne znaju ko su ti ljudi koji su krenuli gore kod nas u stan gde je bila ona sa decom. Ja sam samo krenuo telefonom i otišao na sastanak, vi ste me čekali. Seli smo, onda smo razgovarali, zakazana je skupština. Od sastanka sam otišao na konsultacije, to je bilo neko drugo vreme, tada je tu bio i Tadić, bio je i Koštunica, svi su učestvovali u tim razgovorima, napravljen je dogovor da se održi u najkraćem roku sednica Skupštine i da se usvoji deklaracija. Tada nije pominjen miting je organizovan u nekom drugom krugu i to je bila velika greška. Ali razumijem da je taj miting bio neka kompenzacija, nešto mora da se uradi, ne znamo ni mi šta, pa ajde se napravi miting. Ajde čujemo samo Bokana gde je on bio. Što ga prekidaš? U tri rečenice. Beograd izgledao nestvarno tada, stvarno. Ljudi su ovako bili, jedan deo grada je bio zatečen, drugi ljudi su onako tu hodali. To je bila neka destruktivna energija, nije bilo tu ničeg pametnog u svemu tome, a ja mislim da to je bila isključiva posljedica jednog nemuštog liderstva. Tadić je nestao, otišao je u neku posetu u Rumuniju, a zatim se onaj njegove izjave stoji iza njega neka draperija, onako tužno. Koštunica koji nikada nije bio, Koštunica nije političar koji se snalazi u medijima, on prosto nije takva ličnost, on nije mogao da nosi tu situaciju. Tek Toma Nikolić je bio svime tim zateče, šta sad on tu da radi kao jedan opozicijalni lider, šta može. Održan je taj miting na kome je najsuvisliji i najekstremniji govor imao Koštunica. Ali je bilo nadrealno sve i počela je ta skupština. I ja mislim da svi oni koji su danas poslanici treba da pogledaju tu skupštinu. I da vide kako izgleda kad možda pipneš jedno svest poslanika o značaju trenutka i svest poslanika o instituciji u kojoj se nalazi. U sve naše međusobne razlike, u sva ludila koja su bila mnogo ekstremnija od svega ovog danas. Ti sam znaš o čemu pričam. Dogovor je bio da govore šefovi poslaničkih klubova, da nema replika, da se govori 20 minuta, govorio je Koštunica kao predsednik vlade, govorio je Toma Nikolić, Dinkić nije hteo da govori i govorio sam ja. I to je bilo toliko dostojanstveno, toliko u suprotnosti sa svim onim što se oko te skupštine dešavalo. Nikog tu nije ni za što optužio. Ti je vrlo dobro znaš da ja nisam stvari ostavio pod tepihom. Rekao sam da se ne slažem sa tim što je u Prištini urađeno. Da nikad ništa jednostrano na Kosovo ne može da se uradi, ne može da bude dobro. Da to nikad neću prihvatiti. Ali sam isto tako rekao da ovo guranje glave u pesak, trpanje stvari po tepih, da to ne može na dobro da izađe, da je potrebno da imamo snagu da kažemo istinu. Izvinio se tom našem narodu dole na Kosovu, koji je toliko puta platio cenu za našu nesposobnost. I evo nas 16 godina posle toga, tu se koprcamo tako u svemu tome, u mnogo nepovoljnijoj poziciji, u mnogo luđem svetu i čini mi se sa mnogo manje potencijala nego što je to bilo tada.
Tvoje viđenje tog dana? Da, pa dobro, ja sam bio deo tog nemog hora ljudi očajnih što ne mogu ništa da preduzmu promene u međunarodnoj situaciji i razmišljao sam tada gde je svetlo na kraju tunela. Jer tunel je bio svud oko nas. Tama je bila svugde. Lako je bilo prebaciti priču na Kumanovski sporazum, na ljude na vlasti, ljude u opoziciji. To je najlakše. Sedneš i kažeš vi kakvi ste bezvezni, nikakvi. Ne, ja sam razmišljao tada, sećam se odlično, razmišljao sam o tome šta će biti dalje. Da li postoji šansa da se ta priča ne dovrši? Jer je potpuno jasno da je ta vrsta samoproglašenja jedan korak. Da li je taj korak i poslednji korak? Ili je samo prvi korak na neizvesnom putu u kome se neće stvari povoljno završiti po vlasti u Prištini, nego po nas? To je sad cela tema. Jer vekovno iskustvo nam govori o našim padovima i našim usponima, o našim povracima na Poprište. I to je ono što je mene zanimalo. I shvatio sam tada da će cela priča biti vezana za faktor vremena. Da će prištinskoj strani odgovarati ubrzanje vremena da bi se realizovalo to što su oni tog trenutka do čega su došli i činilo im se da ima još jako malo prostora do uspona, do te potpune nezavisnosti, još malo, a druga varijanta je bila usporavanje procesa. To je bila varijanta za srpsku stranu. Ne samo tada, sada, bilo kada, usporavanje procesa i produženja od tog staništa na planini, produženja do vrha, dovoljno prostora da oni ne dođu nikada do vrha. Znači, uvek treba produžavati taj prostor kad oni pomisle, taman su uspeli. Taman će ući u UNESCO, nisu ušli. Taman će osvojiti Interpol, nisu osvojili. Taman su dobili, ne znam, onu džudistkinju, šampionku, krasnići na olimpijadi. Nije njihova sportska priča do kraja uspela. Mnoge zemlje ih ne puštaju, ne dopuštaju takmičenja svojim sportistima sa njima. Znači, ta vrsta usporavanja i ubrzanja, to je bila borba, nije bila borba oružja. Samo je pitanje. Kaže. Da li je to ispravan izbor? Ništa drugo. Ja samo kažem da je to borba dve strategije. Ti kad kažeš usporavanje, ti ne negiraš kretanje. Naravno, to nije zamrznuće. Nije zamrznuće. Jer je nemoguće. Znaš, nije stvar čovjeka da li bi nama odgovaralo kao u Trnovoj Ružici da se zamrznemo pa da nas neko odmrzne u nekom trenutku. Ali to je nemoguće. Znači, mi moramo da govorimo, ponašamo se, budimo, nešto radimo. Tu postoji ljudska i politička odgovornost. O ljudskoj odgovornosti neću da pričam, to je Boži sud, nije moj sud. I to je sud vremena. Moramo svi da budemo odavno pokojni da bi razgovarali o tome šta je ko uradio i kakvi su bili ljudski motivi, ali politička odgovornost, ona sigurno postoji. Ona sigurno postoji. I politička odgovornost je uvek na onima koji su imali najveću količinu potencijalnih mogućnosti da odgovore. Sad, šta je tu moguće odgovoriti? To je jako teško reći, ali to je tajna vlasti. Hoćeš u vlast da uđeš, onda podnosiš posledice, ne samo da imaš i službeni auto, i pratnju, i obezbeđenje, i da putuješ, vraćaš se, da ne razmišljaš o problemima koje imaju svi obični ljudi, ali za račun toga ti podnosiš jednu ogromnu odgovornost koju sada najviše podnosi predsednik Srbije. Tada su najviše podnosili ti koji su govorili na skupštini, njih trojica i onaj četvrti koji nije hteo da priča. I to je to. Politička odgovornost je nešto o čemu će se suditi vremenom, ali vrlo je važan moment gde je to odvelo. Da smo mi izgubili umeđu vremenu Kosovo, da je neko potpisao, do kraja potpisao, predao, odustao, dao šansu i onima koji nisu priznali Kosovo u Evropskoj uniji da ga priznaju. Dao šansu onima koji na Savetu bezbednosti brane to priznanje, da ne moraju da brane. I dao šansu da neko ne otprizna, da neko ne otpriznuje. To je tajna, ovde je tajna. To nije moguće. Mislim, drugo, znači to što se očekuje od Srbije, a to sam ja tako, to ni ne zna šta da radi sa mnom. Kako će mene ne mogu da optuže. Ja sam rekao, ja sam davno rekao i bio svestan toga da mi Kosovo u Srbiju ne možemo da vratimo. I da je za nas važnije pitanje karaktera kosovske države od borbe za ono što je unapred osuđeno na neuspeh i što je nemoguće promeniti. Pa ipak je moguće. Pa vidiš da je moguće. Ne. Savijanje je moguće. Ne promeniti, usporiti. Ja sam uvijek... Usporavanje je promen. Da je bolje da Kosovo bude, da Kosovo, da meni isto kako će Kosovo biti država, od borbe za više od autonomije, manje nezavisnosti u Srbiji. Jel bi bilo to drugo nemoguće. A ovo prvo je bilo moguće.
Da je država, to je, ali opet kažem, to je, ne odlučujem ja o tome. Ja donosim odluku o politici. O tome mora društvo da se izjasni. Tu ja imam problem sa francusko-nemačkim planom. Ja gore mislim o tom planu od bilo kog srpskog četnika. Od bilo kog. Od najekstremnijeg desničara. Srpskog četnika, a nemojte izvati. Pa dobro, kažem, bada ih nema, već oni to, sad su oni sad. Sad su postali Putinovi četnici. Dobro. Znači, recimo od Miloša Jovanovića. Da. Eto, on je profesor pravnog fakulteta, školovan na zapadu, on je rigidan po to pitanju, saš, on je za mene malo dete. Čekaj, on je protiv plana. Ne, jeste, ali to njegovo protiv odnosu na moje, on je malo dete za mene. Jer meni u tome smeta što se neko odnosi prema ovom društvu kao da ovde živi 5 miliona debila. Francusko-nemački plan je, to je ovako, dođi da slušamo ploče. Nije, to je evropski plan. Pa dobro, evropski, ok, evropski plan. To je špansko-grčki plan. Ok, špansko, zove kako god hoćeš. Šta će biti posle toga? Kaže, ne traži se priznanje nezavisnosti. Pa čekajte, ne žive ovde kreteni. Reci, Srbije, osvestite se. Takva je realnost. Politika ne može da ignoriše realnost. Umetnost može. Ne u svakom aspektu, ali može. Politika ne može, ja to nemamo pravo. Ona tri života izgubljena u Banjskoj, to nam ne dopuštaju. Oni ljudi što su otišli sa Kosovom na to ne dopuštaju. A to je teško. Nijedan narod, od kad postoji ovaj svet, nije odgovorio tako kako se od nas očekuje da odgovorimo. I to je naš teret. E sad, kako oni kažu? Pa ovo što nije važno da ti to potpišeš. Jer meni je sad nešto slično. Ti si čuo to. Ti si čuo šta mi hoće. Samo da malo razmenjujemo. Tako da je to. Pa ne, samo da kažem. Vladari ne mogu da menjaju narod. Kao u kralju i bio. Ali narod može da menja političare. I narod je promenio nekoliko vlasti od tada do sada i formalno i suštinski. Narod može da kaže, baš me briga što ti misliš da je to nerealno, iracionalno, da to je nemoguće. To je pravo naroda da tako reaguje. Ma neće narod tako reaguje. Narod je već odlučivao i već odlučio. Zato što narod zna da je ovo jedino pitanje gde postoji taj blizanački problem. S jedne strane pitanje teritorije, granica, a s druge strane pitanje same suštine našeg nacionalnog osećanja, našeg identiteta. Velika je veliki upitnik stoji pred tim da li je moguće da mi opstanemo kao Srbi, kao narod u onim trenucima kojima se divimo iz naše prošlosti, koji nisu česti, ali postoje, da li možemo da opstanemo bez Kosova, Kosovskog saveza, zaveta, kako god se to nazivalo, ili ne možemo. Odbacivanje te mistične kategorije politike automatski te stavlja u marginu srpskog društva i srpske države. Automatski. Pa mislim, Čedomir Jovanović nije izgubio svoj uticaj glasače zato što je glup, zato što nije obrazovan, zato što ne razume politiku, zato što nije dobio i veliko iskustvo u politici ili zato što je kukavica. Ne, on je izgubio zato što je pogrešno procenio spremnost naroda da ide do kraja. Nije, Dragoslav, u pravu ste, ali politika nije racionalna. Pa nije racionalna. Zato je razgovaram. Ali oni koji se bave politikom... Išao je protiv mainstreama i zato... Išao je protiv srpskih interesa na način na koji to narod doživljava i na koji ja doživljava. Tačno, ja zato kažem, to što... Ne može niko to da potpiše. Drugo je pitanje što ja to mislim. Ali tu polemiku sa mnom, niko sa zapada nije izdržao da on na kraju bude u plusu. Kako vi mislite da se primeni nešto? Ako ljudi to ne razumije i na to ne pristaju. Ali sa prištinskom vlašću mora da se razgovara kao sa protivnicima i neprijateljima. Ne sme da se razgovara kao da je reč o nekom neutralnom dijalogu, gde iza toga ne stoji velika sila koja gura njima sve što je naše, a nama ne da ništa što je naše. Znači, u toj varijanti mi moramo o protivniku da razgovaramo kao o protivniku koji se ponaša kao neprijatelj. Ne možemo razgovaramo preko toga šta je bolje Srbima na Kosovu. Ali sad, ko je kome sad neprijatelj na Kosovu? Ko je kome? Da. Jel vidite šta govori sad Amerikanci o Kurti? Oni samo imaju problem što su naišli na čoveka koji nije spreman na tu vrstu politike u kojoj su oni fantastično stalaze poslednjih 30 godina. To muljanje. Pa to je pitanje vremena. Znači, Kurti je pomislio, pošto se menja geopolitička situacija na svetu, ne baš najpovoljnije po njega i po njegove interese, on je hteo da ubrza.
Ne, ne, neću da uopšte komentarišem u fusnoti. Kako se menja? Kaže, menja se. Pa po količini ljudi u Latinskoj Americi, Aziji, zemljama koje prelaze BRICS-u, šta god mislili o njima. I to nisu zemlje iz tvoje priče. Putinovske zemlje, nego to su zemlje, ozbiljne zemlje. Ko može da prigovori Iranu, Saudijskoj Arabiji, Argentini, bilo šta od toga. Oni prilaze, neki odlaze, ulaze, ali promenjena je situacija. Ranije je bila situacija potpuno jasna na horizontu, je postala jedna moć, jedna sila, jedna naredba komandira koja je morala da se poštuje. U tom smislu je Kurti rešio da ubrza proces. Da ubrza. Ne da prateći ritam plesa diplomatskog koji postoji koristi svoje prednosti u tom plesu, zapad nego da ubrza. A kako su to reagovali Amerikanci? I na to tu kreće proces. Oni su ih rekli ne, ne. Zapad ne, gura Kurtija ka ubrzanju. Pa ne, zapad, da, gura ga, ali ne ka ubrzanju koje je tako samoinicijativno, divljačko. Aha. To ne sme da bude skok životinje iz žbuna, nego to mora da bude opet podržano demokratskom pričom, dijalogom. Znači, onim njihovim metodom i nisu u tome uspali. Izvini, mislim da nisi u pravu. A naravno zapad, nisam. Ti kaže, zapad njemu kaže, pa nemoj to da zoveš seksom. Da. Nego ideš da slušaš, dođe da slušamo ploče. Zapad bi da mulja. Zapad kaže, šta sad ramiš sa tom zajednicom srpske opštine koja je nevladina organizacija? Daj im to. Ovaj kaže, neću da pravim državu na truležu i na muljačini. Smenite me ako možete. Ispade povedan, ispade Kurti hrabar. Jeste, tri put su ga smenjivali. I svaki put se vraća jači. Oni kaže, pa nemoj sad sa tim dinarom. Pa mogli ste da ga sklone skroz. Ba, da ti kažem. Da ti to kažem. Nije nemoguće. Pa je, pa mogu. A misliš trajno. To ti kažeš. E, nije sporno za sve, nije sporno za sve može, ali ja mislim da je strašno, da je strašno problem to što mi ne razgovaramo jedni sa drugima, što nama, što, neću Vučića da okrivim za to, to je daleko, seže u prostor, kad se Tadić pravdo što se sreo sa Čekuom na aerodromu u Skoplju i te gluposti, morali smo da sednemo sa njima, dole živimo. Znaš šta mi kaže policajac, prelazim na Merdaru, ovaj Srbin kaže, da, i kaže, vidi tamo, ovaj, sa njima, ljudi smo, daj se nešto dogovorimo. A pređe kod ovog, ovaj kaže, zdravo Srbine, daj pomozi da ne bude rata. Šta je rekao brat Kurtiju kad mu došao u kuću ubijenog policajca u Banjskoj? Kaže, šta nas šalješ tamo? Ma i njima je svega preko glave i oni su ljudi od krvi i mesa. Deo su društva koje sada pokušao da završi procese koje su mi završili. Evo sad smo slavili. Slavili smo sada 220 godina. Naše revolucije. 15 godina posle francuske velike revolucije. Nepunih 30 posle američke. Digao jedan mali narod. Digao svoju nacionalnu revoluciju. Pa onda Sretenski ustav. Pa posle 50 dana su nam kičmu polomili. Rekli su, ko ste vi da budete bastion slobode u ovom svetu? O tome mi odlučujemo. Ali to je ovaj naš narod radio. Sad oni 200 godina posle toga tragaju za nekom svojom državom. I tu je gužva između nas i njih. Kao što je gužva u Bosni. I sad ti evo kad gledaš, stvarno na kraju u preambuli Ustava Bosne i Hercegovine treba da piše ono što je pisao Andrić u Vezirovom slonu. U Bosni ima mesta za svakog, ali po zemljom. Pa nećemo da to opet da dozvolimo. Ja zato mislim moramo da razgovaramo sa njima. I nikad ne bih lepio etiketu nekome izdajnik zato što razgovara. A drugo, ako neko hoće mir, pa taj mir ljudi moraju da razumeju, da ga dožive tako. Nemojte da mi rešavate Kosovo, kao što ste rešavali Hrvatsku i kao što ste rešavali Bosnu. Mi smo okrenuli glavu, imali smo prostora od one kolone od Knina do Beograda. I pravili se da ništa ne vidimo. Baš te zbriga. Nisu mogli da skrenu ovdje u Beograd, prolazili su ti nesreći ljudi u prikolicama, na periferiji naših gradova su se naselili, neki čak do Kosova stigli i to je bilo to. Kad su raskopavali groblje po Sarajevu i nosili kosti sa sobom, to nije bilo u headlinesima naših televizija. Opet smo krenuli glavu na drugu stranu. Rekli, jeblo te veslo, koje te preveslo, ali tako? Pošto svi oni ludi bili za tim veslom. Kako ko? Pa ne, ne govori svi. Ok, ali ja ti, to je bilo dominantno. E sada Kosovo... Da je Čedomir Jovanović ovako govorio, nije stvar samo u formi, u rečima, nego i o stavu, da je ovako govorio pre 15. godina, mislim da bi imao mnogo bolju političku sudbinu nego što je sada ima. Ali da sam tako, ali tad je bilo, tad se moralo drugačije govoriti. I to oni, to je pitanje. Dragoslav, i to oni koji su govorili, ja mislim. I to oni koji nisu govorili tako, Dragoslav. Pa Dragoslav, sad neću ti kažem ko. Kaže. Nije fair, nije živ. Ali pozovem, ali jedan od temelja našeg društva u poslednjih 50 godina. Pozove me na razgovor. I kaže, sve si u pravu.
Ali se to ne govori. Ja kaže, sve si upravo. Ali kaže, nemoj, molim te, sačekaj da umrem. A to čovjek neki zoza, mislim, ne... Pa ne, nije... Ne, važno je reći ko je. Mislim, nije loše, zašto ne bi rekao? Zašto, šta gubiš, šta on gubiš, šta ti gubiš? Irinej, patrijarh, s kojim sam stalno bio u nekom sukobu. Jedno je pozvao... Ja mislim, to je njegova retorika u razgovoru s tobom. Nije to njegovo mišljenje. Pa ne, vidi, da ti kažem nešto. Niko ne želi da se svađe. Evo, ja ti kažem, ja sam bio rekao, pitaju me kako će da reaguje naša crkva. Kako crkva može da reaguje? Tu će doći do sukoba, ako se nastoji ovako, to je nemoguće. Pa crkva ne može. Ne mogu oni da skinu Hrista sa raspeća. Raspeta, a mi ne možemo to. I šta ćemo sad? Mi moramo da budemo pametni. Prvo da razumemo u kojoj situaciji nalazimo. Užasna nam je situacija. Ne zbog para, autoputa, brze pruge, ovog onoga, nego mi smo potrošeno društvo i drugi su. Nije nama potreban samo onaj tesar onda u Beogradu na vodi ili onaj što radi na mešalici za beton. Nama više decu po kućama ne čuvaju, ne čuvaju devojke uzdošljene na studije ovde pa rade ono da bi imali neki novac. Nego Filipinke. To nam je po kućama sada. E, tako nam je potrebno i u policiji nešto više nemamo. Mi smo satrli sve i sad ovako gledam, ja sam gledao kampanju u kojoj lista koja challenge-uje Vučića. Izaziva. Da, ona izaziva, izvin. Koja hoće da vodi zemlju, koja je i tekako odgovorna za taj krš i lom u kom se zemlja nalazi. Zbog svog kukavičkog ponašanja i poteza koju su vukli. Sram ga bilo juče, on šalje telegram saučešće Navaljnom dok mu žena govori da ne veruje da je mrtav. A pre godinu dana je bio protiv sankcije Rusiji, jer je bila izborna kampanja. Pa kad su prošli izbori, onda rekli Vučić uvedi sankcije. A ko, izvini, opet? Ko? Džilas? Pa dobro, reci, pa nije loša kada govorimo o tome, ništa ne gubiš. Izvinja se, nisam ja kukav za nešto ne kažem. E sad nešto drugo hoću, sada ovako. Čekaj, imam pitanje za Boka, napribližamo se kraju, a treba da pričamo i o... U izborima, ali nemoj da prekideš ljude, vrlo interesantno. Ne, ostaje jedno rečenicu ti kažem. Ali jedno. Na temi Kosova, mi moramo prvo to što imamo pameti, da ako treba se zatvorimo jednu sobu, da iz te sobe ne izađemo. A da ne bude zatvor. Ne, da ne. Mislim, ta soba. Da ne izađemo da sobe. Da kažemo šta mora da bude temelj tog dogovora. Nemoj samo ti da kažeš, nego to, kad se to desi, pa ne, da čuje. Ne, šta temelj. Ti ćeš to da govoriš. Znači, nema laganja, nema žrtvanja ljudi, nema ideja da Srbima možda podvališ. To se zapamti od Miloševića. To samo Milošević je tu lekciju naučio. Ko Mrakovu se više dopada. Kad mi je rekao, slušaj, šutim i pažljivo slušaj. Srbija sve zna. Samo drugo pitanje, kako reaguje? Sa vladom u Prištini treba pregovarati kao sa neprijateljskom vladom. Tvoje su reči. Bez obzira što ta vlada ima legitimitet građana koji... Ja se ti ne slažem. Ja se ne slažem sa to. Normalno. A ti postoji pitanje, ti formuliš svoje pitanje. Hoće da nam uzmu deo zemlje, ti hoćeš da pregovaraš. Pusti ga da postoji pitanje. Ljudi ne očekuju od njega da pitanje bude savršeno objektivno. Ne, on ima pitanje, on ima prvo komentar, pa tvrdnju, pa pitanje. Ima legitimitet na izborima koje niko ne osporava za razliku od ostatka Srbije. Pa ne osporava Kostarika koja je prva priznala nezavisnost. Ako ih tako tretiramo tu vladu, da, od čijih postupaka zavisi život Srba na Kosovu. Tako je. I život Srbije dugoročno. Da li time ugrožavamo Srbe na Kosovu? Pa sve vreme... Dodatno i više nego što su samim činjenicom da je takva vlada. Jasno, ne moramo sad da pitanje vaš ukrasim. Ja mislim da jesu. Pitanje talaca u politici je staro pitanje. To nije od juče i nije vezano samo za Srbe na Kosovu i Metohiji. Pitanje talaca. Znači, imate neku grupu ljudi, držite ih i gledate i kažete šta ćete sad. Ili puštate njih da idu ispred vaših trupa, ili stavite vaše mitraljsko gnezdo u sred nekog porodičnog domaćinstva. Ali ja pitam za konkretno Srbe. A to je to? Pa ne, ali to je taoci. Pa evo imamo taoce. Pa da, i taoci. Oni su taoci. Pa s jedne strane Kurti pokušava da ima dve opcije koje su po njemu pobedničke. Win-win kombinaciju. Da ako Srbi odu, očistio ih je, ima etnički čisto Kosovo. A ako Srbi ostanu, ima
taoce, preko kojih može da radi stvari da Srbi u Srbiji kažu svoje vlasti, aman ljudi, zbog vaših poteza, zbog vaše politike, stradaće konkretni ljudi. Ova devojčica plače, ovaj ne može da spava, ne može da ide u školu, žive nenormalno. I polako se prebacuje priča o tome da oni tamo stradaju, jer je to Amerika i Evropska unija tako odlučile, da oni tako stradaju, ne dajući im čak ni onu minimalnu zaštitu. Videli smo od januara prošle godine na ovamo kako im nije davana zaštita od oni koji su naoružani, imaju ingerencije u ime međunarodne zajednice da reaguje, a ne vlast koja pokušava da nađe modus između idealnih nacionalnih rešenja i državnih i onog empatije prema narodu koji tamo strada. Što mi govorimo više u srpsku korist, oni više stradaju. I sad to je ta tajna. Na toj tajni se nalazi i pitanje veštine politike. Veštine politike. Zašto ja podržavam Aleksandra Vučića u njegovoj politici prema Kosovu? Zato što on ima osjećaj o državnom interesu, nacionalnom interesu, a ne zaboravlja na to da ne prelazi granicu koja znači smrt za te ljude, nestanak života srpskog na Kosovu i Metohiji, za razliku od ljudi nekih nacionalista koji tekako žele da uđu u sukob i da ti ljudi stradaju, ne oni da stradaju, nego ti ljudi da stradaju, a da ništa ne dobijemo pritom. Znači, ta vrsta usporavanja kao vremenske strategije nije prvi put u istoriji. Pa, Rusija se branila od Napoleona usporavanjem, dugim povlačenjem, traženjem situacije. Pa, branio se i Staljin od Hitlera, se branio isto tim usporavanjem napada, a ne time kontranapadom, nego usporavanjem napada. Tu istu taktiku koristimo i mi danas. Ali je vreme radilo za njih. Sve je radilo za njih. Sada više ne radi sve za njih. Da kažemo za početak toliko. Znači, mi nemamo unipolarni svet. To priznaju i Amerikanci. Nemamo unipolarni svet. I pošto nemamo, i pošto BRICS jača, iako Argentina neće da uđe u njega, kakve posledice ima to po Srbe na Kosovu? Pozitivne. Pa Srbi na Kosovu, pazi, Srbi na Kosovu su i oni koji će živjeti za 50 ili 100 godina na Kosovu. I to su Srbi na Kosovu. I oni koji su živjeli pre 100 godina ili 200 su također Srbi na Kosovu. I mora da se razmišlja o opštem interesu svih generacija Srba na Kosovu. Pa oni znaju, bolje nego ti i ja ili svi mi ovde, oni znaju da je njihov položaj, položaj ono zidanja Skadra na Bojani, uzidavanja u Skadar na Bojani i stradanja. Oni ne mogu da izbegnu stradanje. Samo je pitanje da li će njihovo stradanje da dovede do slobode, boljeg stanja za njihovu decu ili ne decu drugih ljudi koji će živjeti tamo ili neće. To je pitanje. Ne možeš da izbegneš u neprijateljskom okruženju sa bondstilom koji ne deluje u zaštitu te grupe Srba koje je lako zaštititi. Dovoljno da im kaže Amerika prekinite i kosovske te lažne oružane snage neće napadati više. Oni to ne kažu. Dobro. Ajde da samo imamo još par minuta. Da li ovo o čemu smo pričali, Kosovo i to, da li u principu je to bitno za ono što Vučić najavio da će formirati, a to je narod, pokret za narod i državu. Veliki pokret za narod i državu. Ili pokret za narod i državu. Tako. Jer ima to veze sa teškim odlikama koje... Ili važnim odlikama. To jeste prepakivanje nekih političkih odnosa... A to se uvek radi zbog toga, ne zato što bi Vučić sada, eto je neko hira hteo da se igra politike. E sad je drugo pitanje, koliko je to suštinska promjena? To je drugo pitanje. Ja mislim da je ovde jedina promjena koja je potrebna, da je to neka vrsta dogovora između te dve strane, te dve Srbije, bez obzira koliko procenata imala jedna ili druga, koja bi na neki način relaksirala odnose u društvu i omogućila da iskoristimo te potencijale takve kakve su u meri u kojoj je to moguće. Vučić zna da su pred njim lokalni izbori, ako neko razume politiku u tom smislu operativno, onda je to on, a i onako sam davno rekao da imamo 2,5 političara, pa delite tih 2,5 Dačića, njega i mene. A ko je pola? Kako hoće pola. Ne, možda sam ja 0,1. Ja imam papir da sam 0,3. Ja imam papir da sam 0,3. Okej, važno. Ja imam taj papir. Ali, znači, on je uradio nešto što sad, u to će verovatno ući zavetnici, napravit će jedan blok, smanjit će taj odliv glasova, to je ono što mu je potrebno, sada ta 2 ili 3% koliko zavetnici imaju, a mislim da oni toliko mogu da izvuku iz izbora,
on će imati sigurnu situaciju ovdje u Beogradu ako ponovi izbore, na lokalu isto tako, sa druge strane ima tu podeljenu opoziciju, dezorijentisanu, Vučić to, pritom daje, za politika bez ideje je osuđena na propast. Ideja Džabu nije nešto na čemu možeš bilo šta ozbiljno da uradiš, mora postoji neka velika ideja. Mi smo Miloševića pobedili na velikoj ideji. Koliko god to bilo. I imali smo... Koje imali nije smo... kreirano u Beogradu, nažalost. Ne, nije. Nije kreirano. Ono je realizovano u Beogradu. Ne, nije kreirano. Skoro je cijelo se... Prosto, i imali smo okolnosti koji su išli na ruku. Kosovski slom i Milošević više nije imao neku novu kartu da stavi na sto. Jer njega narod nikad ne bi rušio. Njega narod nikad ne bi rušio da nije bilo gotovo. On je uvek vam kažu u Srbiji, on brani Srbe zato što su po sankcijama, on nije lopov. On to, ljudi je ubiže Milošević lopov, to nije to bilo gubljenje vremena. I isto tako mislim da je gubljenje vremena kad tako napadaju Vučić. Pri kraju smo, znači, da čujemo Bokanovo mišljenje o pokretu. Da je reč o formiranju sloge kao nečeg što je i politički i moralno legitimno. Do sad smo imali varijantu sloga sa državom, znači kupio te Vučić. To je cela ideja. Ovo je pokušaj da se ta magla rastera, da možeš da budeš na strani države, a da ne budeš na strani SNS-a, recimo za početak. To je jako važan moment. Do sad to nije moglo. Nije moglo, nije bilo realno. Jer te onda napada SNS, jer ga kritikuješ, i napada te kompletna opozicija, i nacionalna, i ova građanska, upravo zbog toga što ti mene napadaš Vučića, džaba ti što napadaš SNS. Znači, ta situacija mora da se promeni. Nije ideja u tome da samo članovi SNS-a glasaju za ovu državu i za ovu vlast. Ako želimo budućnost i da ne želimo da imamo jednu ogromnu megapartiju i okolo neke izgubljene nesrećnike koji nemaju nikakav uticaj na društvo, ni u sferi kulture, ni u sferi privrede, ni u kojoj sferi. Samo da postoji jedna ta partija. Ovo je pokušaj upravo da Srbija postane nešto što treba da zameni partiju. Upravo kroz slogu. A sloga je moguća samo tako da se ne diktira partijskim interesima. Kao što sad mi razgovaramo van partijskih interesa. Ja nemam nikakvu poruku za članove nekakve moje nepostojeće partije. Imam poruku samo to. Ja imam. Ok, samo da sloga... Pusti mi da kažem. Sloga biće poraz vragu. A ta sloga koja će biti poraz vragu je moguća samo preko neke aktivnosti da država kaže da, vi ste nam značajni isto koliko je SNS, ne manje od toga. Jasno, jasno, moramo da završamo. Ne, samo ti kažem. Vučićev potez je meni nametno kao veliku obavezu da učinim sve kako bi se formirala ne blok protiv njega, nego snaga koja bi objedinila sve liberalne građanske političke snage u društvu sa idejom da svaki glas uzmemo i da posle izbora sednemo ne kao neprijatelji, nego kao predstavnici ljudi, da se dogovorimo šta je ono što treba da uradimo za ovu zemlju. Ovdje zajedno živimo. Dobro, hvala vam na gostovanju. Hvala na ovoj prilici da kažemo nešto baš na ovaj dan, koji nije samo dan mimoza, već dan te naše tragedije. Tako je.